Dobro jutro još jednom. Evo, mi smo se već raspričali. Sa nama u studiju Emilija Živković, kapitenka Sloge iz Zemuna. Dobro jutro i dobrodošli. Fudbalerka, ja se tako kaže. I Damir Đorđević, Sportnet, nam uvek drag gost, naš divan saradnik. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i hvala na poziv. Hvala vama što ste se probudili ovako rano. Evo, upravo smo sada i krenuli da pričamo na tu temu, da li je problem ustati rano ili nije. Emilija, ti kao sportista, ali ti je problem ustati rano? Nije. Navikla sam zbog treninga i ovako po prirodi i ja ustajem rano, tako da mi nije problem. Mi sad, evo, ja sam malo pre i najavila za nedelju 165. večeti derbi i sad je to negde, o muškom futbolu se uvek priča, uvek je aktualno, uvek se provlači kroz medije, ali o ženskom futbolu, nažalost, ne. Iz kog razloga, ne znamo, ali definitivno su futbalerke imaju, ako ne, možda čak i veći uspeh od futbalera. Čini mi se da su futbalerke igrale i Ligu šampiona, ali tako? Pa da, naš predstavnik, mislim predstavnik Srbije, Spartak, je i prošle godine, ove godine mu je malo falo da se plasira u Ligu šampiona. Prošle godine je hrabro izneo i svoje ime i ime Srbije. A pre svega, samo bi se vratio na ovo malo pre. Zaista je velika nepravda da i futbalerke, kao i futbaleri, isto treniraju, iste napore pružaju, sve isto rade, a budu dosta manje plaćeni, dosta manje, da kažem, popularni u javnosti i tako dalje. I ovom prilikom se zahvaljujem što skrećete pažnju na ženski fudbal, jedna možda jedina televizija koja konstantno to radi. Prošle godine ste dobili priznanje Sportneta za zaista promociju ženskog fudbala i mi vam se opet zahvaljujemo na tome, zato što je zaista redak slučaj 110. Uvek smo tu, ali kada smo kod promocije ženskog fudbala, pre nekoliko meseci je čak i bio spot jedan i promocija, čini mi se da se zvalo Fudbal je za devojčice. Fudbal je i za devojčice. Jeste, fudbal je za sve, fudbal je za devojčice. Pa kako si došla ti na ideju da igraš fudbal i zašto je u narodu to da je čudno da žensko igra fudbal? Pa ja sam kao mala, da kažem, od malih nogu volala loptu i volala da igram tu sa drugarima iz ulice fudbal. Tako je to sve i krenulo. Krenula sam i sa dečacima da igram. I evo sad je nastavilo i traje još uvek. A što se tiče te, da kažemo, nekog stereotipa zašto devojčice treniraju fudbal, opet može to zato što smo mi nekako navikli u Srbiji da samo muškarci igraju i da im je, i onda kada vidi devojčice da igraju, malo im je čudno i prosto ne žele da prihvate da i devojčice igraju fudbal, da to je samo muški sport. Ne žele da prihvate da može da bude i ženski sport. Da, negde kada se kaže da ste žensko i da igrate fudbal, otprilike su reakcije kao da ste rekli da radite za NASA, otprilike da ste astronauti, to je kao veliko čuđenje, a zaista, eto, nikome nije jasan razlog zašto, zato što zaista, eto, na primjer, kao muški sport, dizanje tegova, pa čak i tu ima žene, pa se nije toliko čudno koliko kada kažete da ste žensko pa igrate fudbal, se ljudi čude. Ti si kapitenka Sloge iz Zemuna, je li tako? Počela je nova liga, počela je novo, čini mi se da je treće kolo u toku, ako se ne varam. Završeno je treće kolo. Završeno je treće kolo, dobro, u toku. Ako sam, dobro, pratimo. Svaka čast. Pratimo. Kakva je situacija, koji ste na tabeli? Pa, imala ova tri kola, imao maksimalan učinak, sve tri pobjede, tako da nastavljamo dalje. Sa Spartakom i Mašincem tu smo zajedno i nastavljamo dalje. Čekamo sada Vojvodinu i spremamo se za narednu utakmicu. Kako izgledaju te pripreme? Da li izgledaju isto kao i kod muškaraca? Evo, Damir je rekao malo čas da apsolutno je identično muški i ženski fudbal. Identično se spremate, identično se trošite, ista su pravila, sve je isto. A nažalost, eto, niti ste dovoljno plaćene, kao što ste rekli, niti ste dovoljno promovisale. Pa sad, ali možemo malo da pričamo sad o tom treningu, kako to izgleda? Po principu ne razlikuje se nešto mnogo od muškaraca. Opet mi radimo ono što nam trener da na treningu. U zavisnosti od utakmice pripremamo neku taktiku, odnosno u zavisnosti od protivnika. I na to se fokusiramo tokom čitave te nedelje. Tako da ne razlikuje se nešto mnogo od muškaraca. Damire, sad rekli smo fudbal je za sve, fudbal je za devojčice. Kakva je situacija u Evropi, kakva je situacija u svetu po pitanju ženskog fudbala? Ili je to samo kod nas, u našim krajevima, to, da kažemo, malo čudno?
Pa, znate kako, naravno, svaka zemlja je za sebe priča. U Evropi pa i u svetu sada je trenutno ženski fudbal u ekspanziji, zato što, kao što je ta akcija, svaka zemlja sprovodi svoju akciju za popularizaciju ženskog fudbala. I mislim da su na dobrom putu da jednostavno, ako ništa drugo, bar popularizuju do krajnjih mera ženski fudbal. Naravno, postoje zemlje koje su tradicionalno dobre u tom sportu, imaju dugu istoriju i one se izdvajaju u odnosu, na primjer, kao što je Holandija, Nemačka, Francuska i tako dalje. Postoje zemlje koje, gdje se polako budi ženski fudbal. Ajde kažemo da uvrstim uslovno rečeno Srbiju u tu grupu zemalja. Makedonija je, ili tačnije sa Severna Makedonija, tako, je ove godine baš dosta uložila u ženski fudbal, pojačali su se strancima. Sad ćemo vidjeti kakva je raspodjela karata u naredne 4 godine, šta je ko uradio, pošto većina tih programa su na bazi 4 godine za popularizaciju, pa pretpostavljamo da će dati rezultata ono što je najbitnije na Balkanu, dakle u našem okruženju, da će to krenuti uzlaznom putanju. Pravila su ista, jel' tako? Da. Dobro. Osim menjanja dresova. Osim, posle utakmice. Dobro, kako izgledaju dresovi za žene? Isto kao i za... Isto. Apsolutno, ista je oprema, kopačke, sve je identično. Koji su vam najveći rivali? Pa trenutno svi, mislim, prvenstveno da je svima Spartak najveći rival, ipak je šampion već duži niz godina, opet tu što se tiče mog kluba, tu Spartak, Zvezda, sa Zvezdom imamo, da kažemo, isto lepo rivalstvo. Tako da, i gradski rivali. I gradski, naravno, rivali. Tako da tu je i dobra utakmica i sa Vojvodinom, tako da ima tu. Mislim da ne omalažavam druge ekipe, ali tu su, da kažemo, ti neki rivali s kojim volimo da igramo, mislim onako. I uspešni ste za sada u tome, jel' tako? Pa jesmo. Koji ste bili prošle sezone na tabeli? Prošle sezone 4. smo bili. 4. ste bili. Je li imate neka pojačanja trenutno iz inostranstva ili kako to sada funkcioniš? Pa mi nemamo. Vi nemate? Mi nemamo, dobro. Ostale ekipe imaju. Pošto znamo da u muškom fudbalu imamo pojačanja inostranih igrača, da li se tako igra i u ženskom, jel tako? U klubu Sloga i Zemona nema, ali u drugim ima, jel tako? Ima, s tim što postoje ograničenja. Dakle, ja sad, da ne pogrešim nešto, ako ostalo po starom, 4 strankinje mogu da budu u timu. Dakle, da izađu na utakmicu i na klupi i u igri, ukupno da ih bude 4. E sad nisam siguran da li na terenu mogu se nađu 3 ili sve 4. To su pravila koje Fudbalski savez je propisao. Nisam baš u toku što se toga tiče, ali postoje ograničenja sigurno što se tiče stranaca. I to je jedna dobra stvar da jednostavno se ne desi kao i u muškom fudbalu da se preoptereti tim sa stranim devojkama, a naše da, na primjer, dobio priliku tek u drugoj ili prvoj ligi. Dakle, apsolutno sam saglasan sa tim pravilom koje je savez i ja mislim da je to pun pogodak. Kako izgleda školica fudbala? Da li imamo dovoljno školice fudbala za žene? Pa ima, s tim što kod devojčice koje treniraju fudbal ima jedna razlika u odnosu na druge sportove. Oni se do, ajde kažem uslovno rečeno, do 12. 13. 14. godine u dosta slučajeva ostaju u školi fudbala gdje su možda jedine jedna ili dve devojčice, a ostalo su dečaci, pa se onda preorijentiše u ženski klub. Dakle, dosta devojčica ne počinje sa devojčicama trenira. Nego sa dečacima. Sa dečacima, i to je neretko da se desi da budu i najbolji u tom okruženju. Dakle, imamo primjer Nine Matić, koja je sad, na primjer, jedna od, ajde kažemo, najboljih igračica, uz Tijanu Filipović, najbolja igračica naše lige, igrala je do, ja mislim, 14. godine, 13. ili tako, sa dečacima. Da. Prešla je onda, pošto u ženskom fudbalu do 15. godine nema pravo da nastupi za seniore, to je razvojna liga, a posle, kad napuni 15, onda može za seniore. Neko koristi to pravo da igra sa devojčicama u razvojnoj ligi, neko opet ostaje u školi fudbala sa dečacima. Tako da, te devojčice dođu već, navikle su igre s dečacima, a onda prelaze sad u potpuno jednu drugu novu sferu, još uvek pokušaju da se snađu u bukvalno rečeno ženskom fudbalu, tako da je to malo simpatično za ženski fudbal.
A što se tiče samih ugovora, dakle, evo, ova epidemija koronavirusa uticala je na sve, a najviše možda i na sportiste. Dosta inostranih, ne samo igrača koji su trebali da dođu u Srbiju, nego i naših igračica koje su trebala da odu u inostranstvo. To je sve negde odloženo, smanjeni su ugovori. Pa kakva je situacija sada? I da li naše fudbalerke odlaze u inostranstvo i koliko su zainteresovani strani klubovi za naše igračice? Pa pazite, naše igračice odlaze u inostranstvo, dakle imamo primer Jovane Damjanović koja u jednom momentu i nosila traku jednog od dva najbolja kluba u Evropi, Bayerna Minhena, imamo Dinu Blagović koja igra za Leverkusen, imamo Tijanu Janković koja igra za CSKA, to su stvarno, i Nevena Damjanović takođe za CSKA, dakle to su veliki klubovi, u ugovorima i novcu ne bi pričao jer zaista ne znam, to su ajde kažemo, poslovne tajne klubova i tih igračica i nisu dostupni javnosti. Da, ali sigurno nisu kao i u muškom futbalu. Ne, to je i čak i do 10 do 15 puta niže, bez obzira o kakvim se klubovima radi. Tako da neke cifre koje muškarci dobiju su nezamislive za celu ligu Nemačku, znači cela liga u Nemačka, ta Frau. Je jednostavno sve kad bi se sabrali igračice ne dobijaju koliko jedan vrhunski fudbaler, što je van pameti, van potpuno iste zadatke imaju, isti trud ulažu, to je ono ista igra, ista pravila, ista lopta, sve je isto, samo što eto, ajde možda zbog popularizacije, zbog novca koji se okreće u svetu ženskog fudbala u odnosu na muški fudbal, ali mislim da ni to nije opravdanje ako se gleda profesionalnost. Mislim da zaista ni to nije opravdanje da bude tolika razlika. Emilija, koji su tvoji ciljevi? Da li možda, upravo sada što smo razgovarali, možda neki odlazak u inostranstvo ili ne? Pa sigurno da planiram da se u jednom trenutku okušam, da kažemo, u nekom inostranom klubu, tako da radit ćemo ka tome, a možda neki moj glavni cilj je da jednog dana i budem i trener kada završim, da kažemo, svoju igračku karijeru. Negde je to i logičan negde razvojni put da posle kada ste toliko dugo, a kada mladi uđete u svet sporta, da prosto i ostanete u svetu sporta. Sa koliko godina si počela da treniraš? Sa devet godina. Sa dečacima. Sa dečacima isto. I kako je to izgledalo? Jesi bila dominantnija? Pa u početku je bilo malo teže, jer opet bili su svi dečaci, ja jedina devojčica, da kažemo, svi su razmišljali šta će devojčica, šta zna, nisu hteli u početku ni da mi dodaju, ni ništa da mi izbjegavaju. Međutim, ja nisam odustala, pokazala sam, da kažemo, svoj neki talenat i svoje neke znanje i posle su me, da kažemo, prihvatili i posle sam postala i, da kažemo, zajedno smo postali drugari i družimo se, tako da posle sve bilo super. Da li postoje u stvari za te mlađe kategorije mešovite utakmice, dakle gde u jednom timu postoje i žene i muškarci ili ne? Pa postoje turnirska takmičenja ako se nešto nije menjalo sada. Naprimjer, najbolji pokazatelj toga je jedan od najvećih turnira u Srbiji i u regionu, Kup Dragan Mance, gde koliko sam ja uspio da propratim, skoro u svakom timu postoje jedna ili dve devojčice i zaista mi je drago da ti timovi od petoro dece koji su na terenu forsiraju da bude po jedna devojčica. Zaista je to nešto sjajno. Da li je bio dogovor u pitanju ili su oni tako odlučili, ne znam, ali zaista je jedan ovako svetao primjer. Lepo. Razgovarali smo o 165. derbiju. Dakle, da li i tu postoji neko rivalstvo u ženskom futbalu? Dakle, rivali, Crvena zvezda, Partizan. Ko su najveći rivali u ženskom futbalu? Pa, sigurno mi je to i Zvezda, i Zvezda i Spartak, ili mi i Spartak, Zvezda Mašinac, mi i Mašinac, tako da tu su ima dosta nas, da kažem, koji smo međusobno rivali. Kako izgleda kada dođe publika i da li dolazi publika i u kom broju dolazi? Pa dolazi publika, ali uglavnom to su, da kažemo, ili roditelji ili, da kažemo, igračice koji su u fudbalu i ljudi koji su u fudbalu, tako da su uglavnom navijači zapravo ljudi koji su upućeni u ženski fudbal i roditelji koji su uvek tu za nas da nas gledaju i tako i podržavaju. Kakva je situacija sa našom reprezentacijom ženskom? Ženska reprezentacija, nažalost, opet nije u najjačem sastavu. Imali smo problema sa povredama, mislim da je dva ili tri otkaza da su bila. Igraju sa Nemačkom, sad ne znam tačno kog datuma u Nemačkoj, uskoro, sad su oni u Vrničkoj banji na pripremama.
i pored seniorske reprezentacije za par dana igraju i U19 i U17. Ne znam da li još i ova najmlađa selekcija igra u 15. Ne, samo u 17. Znači U19 i U17 igraju u Pazovi i mislim da će se tu, dosta devojaka je dobilo debitanski poziv i mislim da će tu još talenata izaći na videlo, što se kaže i skautima Evrope. Kakva je situacija sa tobom? Po pitanju reprezentacije? Pa sada ja sam završila, da kažemo, sa svim mlađim kategorijama, tako da čekamo poziv za reprezentaciju. Čekate poziv. Predviđanja za nedelju? Pa ja pošto sam neutralno, najde gledaću neutralno. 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 Ne smemo da pričamo o Zvezdi i Partizanu zbog kolega. Ja znam za koga ti navijaš. Tako da, ajde da pričamo neutralno. Pa ovako, pa šta znam, neutralno. Da nas kolega ne izbaci iz studija. Biće teško, bit će 2-0. Biće teško, bit će 2-0. Za ekipu, trenutno kako smo nas dvoje obučeni, jel tako? Pa da, mi smo, da neko ne pomisli da smo se dogovarali. Da. Sasvim slučajno. I pozdravljamo kolegu u ovom priliku. Da. Kaže kolega, ništa nije slučajno. Tvoja predviđenja? Pa, ja isto navijam da bude 2-0, ali za suprotnu ekipu. Da li gledate muški, da li pratite muški fudbal i možda skidate te neke finte ili ne? Pa, sigurno da pratim i muški fudbal. Sad, naravno da gledam i poneke igrače, pa možda, da kažemo, uspem i ja nešto da uradim koji oni, ali sam u fudbalu uglavnom gledam, pratim sve utakmice, tako da volim to da radim i to je to. Kakva je situacija sa Sportnetom trenutno? Sportnet prati sve, sva dešavanja u sportu. Šta ima novo? Evo za sam kraj da najavimo možda ako ima nešto novo. Danas učini mi se, u stvari juče, vaterpolisti mladi ušli u finale. Nažalost, juče nisam ispratio jer se desilo nekoliko događaja, pre svega i odlazak Dude Ivkovića koji nas je sve u Sportnetu dosta, ajde kažemo, pogodio. Zatim oproštena utakmica Novice Veličkovića gdje se završava, da kažemo, jedna era, bez obzira da je kapitan Zvezde se opraštio ili Partizana, zaista ako je neko 12 godina ostao veran klubu, kakva god je naša liga i tako dalje, to je stvarno za ponos i treba se obeležiti taj dan, došao u nezgodnom momentu, isti dan se potrepilo. Tako da smo bili oko toga zaista zauzeti, nismo ispratili ostala dešavanja. Što se tiče naših članova, sad su nam se pridružili članovi iz automobilizma i iz mnogih drugih sportova. Dolazimo do jedne brojke od 1000 članova, tako da kod nas za sada nemamo nikakve akcije. Pripremamo za 2022. jedno veliko takmičenje, što se kaže olimpijada U17. Tako da, naravno, vi ćete među prvima biti obavešteni o tom najvećem događaju u Srbiji. I prisustvovat ćemo i ispratit ćemo kao i uvek. Biće nam drago. I nama će biti drago da nam ponovo dođete u goste. Emilije, hvala ti puno. Hvala. Želim ti puno sreće, puno uspeha. Pa ne mogu da kažem da ti želim da pobedite Spartak. Tu ću ja da ostanem pri svome, da i dalje navijam za Spartak, ali želim ti puno sreće, to makar u sljedećem kolu. Protiv koga igrate? Vojvodine. Protiv Vojvodine. Protiv Vojvodine ti želim puno sreće, tebi i tvome klubu. A mi se vidimo u skorije vreme, pa ćemo razgovarati ne samo o ženskom fudbalu, nego i ostalim sportovima koji možda nisu baš toliko medijski propraćeni, pa da eto malo ljudima predstavimo i neke druge sportove. Hvala, hvala na pozivu i volio bih da pričamo i o odbojci, ne znam, pretpostavljam da volite odbojku, tako da možemo i o odbojci. Možemo i o odbojci sljedeći put. Hvala vam puno.